Češka je cijela bubuljice. Evo, Viktorija mi pokazuje, mene Viktorija nikad ne bi lagala. Evo ovako. Hvala, doviđenja. Hvala, doviđenja. Dobro, ne znam. Ja i Tanja smo ležali. Hvala, prijatelj. Meni je Viktorija rekla da, da je Anđelo pitan. Ne. Ne. Evo, ja ću da ti kažem, ja te godinim. Dobro, ja sam rešao. Kažeš, Jacksonu je, ona cedila bubuljicu, to je rekla Viktorija. A kome če, koga je češkala? To ne znam. Meni se treba Tanja da zovem ovde. Ne, a tora, meni je muka, ja hoću da idem kući. Ja znam, što ti meni pričaš? Ja se kunem da mogu da sam ja, sačekaj, ajde danas, ja da izvedem prvi put. Meni su rekli da je da ja ću da bio pitan. Sačekaj da ti kažem mene. Ne, nije bitno to, znači ja se jako loša osjećam. Šta meni ti pričaš? Pa kome ti pričaš, pa kako se loša osjećaš? Što ti meni pričaš? Ja se kunem da mogu da sam ja, ajde danas, ja da izvedem prvi put. Meni su rekli da je da ja ću da bio pitan. Sačekaj da ti kažem mene. Ne, nije bitno to, znači ja se jako loša osjećam. Šta meni ti pričaš? Pa kome ti pričaš, pa kako se loš osjećaš? Prvi put. Zato što mi se ide kući. A što si došla? Došla si je predstaviš sebe i svoje pesme divi kući. A nisam došla da me neko kanali, Neno. Ja ne mogu više ali, to. Prvo ono sinoć. Ja nisam idiot. Ja znam ko, kako sam devojka, ja znam. Ali ja ni... Neno, mnogo sam povređena ovde u svi. Razumem te ja u poštu. Ja te razumem. Aj, stavim da ti objasnim. Ovako. Jesi ti došla ovde zbog svoje karijere? Tako je. A nisam došla da me ovde kanali neko. E onda, ne treba da budeš svađalica kao što sam ti rekla kad sam ušla, nego da sedneš ovde kad je klijentura i da peraš. I da peraš samo, ti si došla ovde da peraš. A ne da budeš svađalica, te ljudi okarakterišu napolju kao sad i drugo je matora. Ma Neno, ni na koga nisam krenula prva. Šta te boli ugo, ko će... Šta te boli ugo? Kad Miki ustane i kaže, ajde neka kaže najnebitnija osoba u kosmosu. Alo, ja umrem od smeka. Neću brda pitanje. Ja umrem od smeka za stolom. Najnebitnija osoba... Nena je rekla, verujem, bo možda su Viktorija i Darija pogrešila. Sve jedno, meni je bilo ko, ne bi to da li Anđela. Bilo ko. Znači, prvo od toga krećemo, onda se setimo svega. Znači, nisam je došao ovde 4 meseca i mene neko da plati. Ja ne mogu više to. Ja ne mogu, od njega pravim žrtvu, niko nije, nikad, nikad su novinari, ni ovo, ni ono, niko nije napao njega. Uvijek su svi napadali mene, zato što sam ja trčna, zato što sam ja otresita, zato što sam drska, zato treba mene da napada i šutne. A to što sam ja povređena ovde 4 meseca gledam neke stvari, to nikom ništa. To smo krive ti i ja, to smo...